radim, ali zaspu. Dobro je, ljudi, spava. Idem ja na brzinu vani izaći. Vas pozdravim. Pa ćemo, ljudi, da krenemo. Dobro je, same neče, izašli smo iz kuće. Ljudi moji, dobrodošli svi u novu epizodu Minecraft preželjavanja. Ljudi, hvala vam puno od srca svima na podršci. Jo, onaj tamo hrče, znači ima da me omete. Ali ljudi, da vam se svima zahvalim koji ste nas zapratili na Instagramu. Ukoliko i vi želite da postanete jedna od ovih osoba koja će biti ovdje sa nama, znači zabilježena, naravno, ne brinite se. Ovo je, ljudi, privremena avantura, tako da kad se vratimo tamo, sve ćemo ova imena da popišemo i da ih prebacimo tamo. Ali veliki pozdrav za osobe koji su nam zapratili i ovdje smo izabrali nove tri. A kod KC-ove... Ola, u KC-ovoj epizodi ste mogli pogledati njegovu trojku, tako da. Ajla Halilčević, veliki pozdrav za tebe i hvala puno što smo zapratila. Duje Dosen i Deli CC07. Hvala, ljudi, puno od srca. Ako i vi želite, brzo nas zaprate na Instagramu Tinsubaš i Marko KC96. Uglavnom, danas, ljudi, je plan da ja njega malo zapalim, da ga pripanim, da on ne zna šta se dešava. A ja ću ustati ono, oj, gori na kuća. Samo ne smije, ljudi, da nam se probudi. Dobre, joj, ova vrata, ali škripe, morao bi neka druga napraviti. Uff, joj, ja se ovo čuje. Dobre. E sad, kako ćemo, ljudi? Trebao bi vode, trebao bi... Joj, imao sam Irona. Umalo. Ne, ajoj. Dobre. To, idemo, ljudi, napraviti odmah vode, da to moramo ugasiti. Ovako ćemo. Imamo tri ove kofice. Idemo to napun brzo vode. Joj, ne smijem se puno derat. Idemo to. Sklonit ćemo ovo. Ljudi, da nam je ovdje malo priruza, to moramo ugasit. Dobro je. Če si ti sad našao na mene ići? Nemoj mi bud kaca. Trebamo ga malo. Kace, gori kuća, gori kuća. Gasi. Gdje, voda za... Što ti je budala jedna? Što ti je bila, pa? Pa šta je zase, što su je te pustio da kuća izgori, jel? A šta, Boris, pa... Budala jedna. Bijaš vanka kuće, gori, pa sada ja izgorim, normalno. Pa gasi je, bolan, gasi. Kako si zapalo ovo? Pa nemam pojma da nije od ovih baklji buraz. Šta je ovo? Kako je mogla baka? Evo i vamo gori, gdje dođi, pomozi, pomozi, gasi. Ja, nemam ništa da zap... Mogoći to, evo gasiš, ne, dobro. Provjeri samo, jel gori gdje još oko kuće, molim te. Ja. Dadaj, ti ne, gori. Gasi, buraz, gasi. Gori, gori. Puši. Zapalo mene. Buraz, šta je ovo? E, gori vamo, gdje si, okolo. Gori, čoj, tamo, idi, gori, buraz, izgori će na kuća. Šta nisi ti to, vidi, budalo. Ja, ne, gori vamo. Ala, šta se desilo, buraz? Da nije od ovih baklji, buraz, da nije nešto pošlo izast iz njih. Sad sam malo prije bio tu i nije gorilo ništa, šta priđaš? Pa da nije neki plin se pustio ili nešto. Kaki plin, dobit ćeš batne po glavi. Te bola, vidi ovo šta se desilo. Pa je ovo, boj, ostali bez polkući, šta je ovo? Ajme, meni bura, šta se desilo. Evo ja ću ovo ovdje popraviti. Te nemoj bola, pa ti spavaš ko kojim, pa da ja nisam zderao, izgorio bi tu sam. Eto. I tebe pusti tu da spavaj, pa ti si isto tank, ti ništa ne možeš. Joj, hajde oćem. Gori još neće da vidi samo. Ne gori niđe, dobro je. Joj, gasi svuknje. Neka, buraz. Joj, da su mi zapali, čama natačno bi ja tebe zapalio. Buraz, šta se ja kriv, ko te zapalio? Pa jesi kriv, pa što se nisi budio? Pa jesi se probudio kad se čuo. Šta da radim kad jako top spavam? Oj, nemoj me, pa bit će tebi top idući put te neće to ni put, eto, pa ti vidi onda. Oj, budale, šta se, kako to izgleda, šta je ovo čovječ, izgleda ko... Pa izgleda ko ono, puno čudovište iz Nethera onog čovječa. Yes, majke mi, gled, stvarno. Ja. A mi kad se spavat, noć je, znači, uvelike i dalje tu, tako da... Dobra, a mene je strah sad spavat. Pa nema veze, aj probušite ja opet, nema veze, ajde. Oj, budale jedna. Aj, laku noć. Tine!
Tinex! Šta je? Ne mogu spavat. Što? Strah me. Strah me da se ne zapali opet nešto. Aj, ožatija neku uspavanku, molim, ili nešto, ajde. Ajde, aj, aj, lezi, aj, lezi, aj, lezi. Ajde. Ona je ubila moje sne, moje srce, moju dušu, ona ubila je. Rapapapa, skr, džala, buba, imperija, brat. Ah, dobre, dobre, spava. Da. Aj, ako će mi sta voda da se on nama ne more zapaliti. Aj, ja. E, tako, ajme mi ne spavati. Aj! Voda, šta je ovo? Voda, šta? Ti ne voda! A ne brin se, ja stavio vodu, rekao, u slučaju, rekao, ako opet počne gore, ti ne izgoriš. Viš kak ja brinem o tebi? A, budaline, ja zaplavio. Ma šta se brineš, joj, deve, malo vodurne, aj neki seljake. Ja, jučer dane tvoje uspavake, ja, znači, ja se sjaju, ja sjaju da bio neku glubu čeku. Nemoj, sve sam uraz. Ja se isto skako i pjevu, ona je! Ubila moje se, moje srce. Polomio sam čašu neku, čašu sam bacio u sto i to je to bilo. Polomit ću čaše od kristala. Dobre, šta ti je, če, lupi po glavi, pa šmi. Nemoj, lupit će mene neko drugi, ba, ne vrim si ti. Joj, kaci. Budaljo, moram ot... Joj, jesi mi ozbiljan. Moramo napraviti neki most od tam, Boraz, da ja mogu sa čomanom neka otići, da ga ne moram vud za onu, bola. Ajde, ja ođi, idemo malo iskopat vam. Da priklijem ja tvojeg čomana. Ma da ti ja priklijem glavu. Ovakak nemamo dosta mesa. Vala. Da nemamo dosta mesa. Ja ste zapalta, ne da bude nesretan slučaj. Ja štep zapalat. Znači sa kime želiš, s čim želiš u Boga? Treba nam kamenja nekog, vala. Kamenja drveća, ma jaba. A šta će nam? Pa možemo i sa zemljom, šta? Pa ne možemo sa zemljom. Šta si, kakaj je to sa zemljom, molim te? De vas bi izde? Most. Pa to ti je od blata most. Od blata, razumiješ? Blata do zljata. Evo, ovdje je nešto, čekaj. A ja ću staviti temelj da prokrpam. Izađi, bolan. Kakav temelj, bolan? De, pomaži vamo Tinexu da napravi nešto. Pa evo, kopam, evo. Dobro, sam ti kopa, ja. Ja, vidiš. Kako imaš želju, kakav će to most izgledati? Ma kameni most, uff. Kameni. Ma ja. O, šta, to onaj, ja, pa nije bitno, šta? Šta si rekao? Ništa. Tine! Molim. Ja si razmišljan, čeće, pa kak je ono mogao požar biti, čeće? Ono nevjerovatno, ono ko neka mađa bila neka. Nemam pojma, isto ko da brate neko podvaljuje požare konstantno. Evo ja vamo moram kopat ovo kamenje, buraz, ono. Buraz, znači ruke i noge bi ti potrgao da si to ti napravio. A ne bi brate, ja nikad to uradio. Pa znam, pa što ti rekao. Pa kak će, sad znam, sad će ti čoman reći, ali čoman će ti reći, šta? Neće mi čoman reći, ali reće meni moj šniter i ja mi doći će mi reći. Neće ti oni reći, nisam ja ništa uradio. Dobro, on će meni reći, pa će vidit. Šta će ti reći, šta će, ma ne bi on meni nekad ništa tako. Pa reće mi ako si ti bio, ako nisi, dobro. Pa dobro, mislim, nema veze, neko oni kažu, ali ja to nisam, mislim, razumiješ? Dobro, ako nisi, dobro, ali kogod je to napravio, bilo mu posljednje mu bilo, ne to. Buras, meni nešto opet smrdi. Šta smrdi? Rostiš ti šta? Ne. Brate, opet isto ko neki dim. Ozbiljno? Ozbiljno. Jo, pa ti ne gori šuma ovdje. Brate, me sprdaš, gdje si? Gdje gori, gdje gori, gdje gori? Buras, pa šume gori, šta je ovo? Gdje si, buras? Gasi. Ala, šta je ovo? Buras, ovo gori, ne mogu ugasit. Šta je ovo? Buras, ne mogu ugasit. Brate, vidi ovo, ali izgori cijela šuma. Ja se zapalio. Brate, gdje si ti bio? Buras, ovo nije normalno, neko nam pomeće, bola, požare. Jo, ma džubreno, da bih da umro, eto. Da bog da on nama umre, eto, sad isto. Nemoj toliko ga sad proklijava, pa šta ti je? Bura, evo zapalio sam se opet, evo opet. Jo, jesi smotan. Gorim! Vidj me. Gorim, znajim se, za sve život boj. Brate, ajdem još malo van kopat, ja sam pri kraju toga. Čekaj, evo ću gore. Buras, ne mogu ja ovo gašit sam. Kako, bolan? Pa ne mogu, Buras. Ja gasim, on se upali. Evo, čekaj da iskopam ja, nemoj vrate da gori ba, pa gdje što ostav? Ma briga me ne gori, kogod da je podvalio njemu na dušu ide. Pa nemoj tako, pa nije čak namjerno sigurno uradio ba. Buraz, ja nisam znao da ovo uopata može napraviti sa zemljom. Dobro je ba, džesti, evo mene, ja dolazim, I'm G the moving. Buraz, vidi ovo lopata radi. Džesti, bola, ne kontam ba.
Pa jel praviš most ili ne praviš bolan most? Jo, jesi neozbiljno. Evo, pravim, znači gdje želiš da krenem? Evo, ovdje ćemo krenut. Evo, ako ja sam sebi uzeo nekoliko kamenja. Tak ja ću ovdje, znači tu, ja ću tek tu. Nek nam bude potpora ovako. Ovako, dobro. E, ovo ću ja iskopat. Imaš slučaj, nemaš, dobro. Nemam ništa. 1, 2, 3, 4. Ja sam zemlju uzeo tak da možeš gradit lijepo. Šta će mi to bola? Pa da možeš po tom graditi, budalo jedna. Pa most pravim, pa ne pravim, podzemni most, KC, pa devo zbili se već jedno. Dobre, ajde, dobre. Idem ja tamo onda proširiti ovo tu da imamo nešto, ajde. Aj, nervira me, ono, tamo si od čobana ostavio tu ogradu, znači ne mogu proći, ko budala, znači... Šta ima veze, pa šta moraš to prolazit, jel? Joj, šta uradi, brate, pa ja ne znam mostove pravi, pa nisam arhitektura ovdje neka. Pa budalo, kako ne znaš most napraviti? Pa ne znam, brate, ne idem baš nešto najbolje. Jo, brate, meni će trebati još kamenja. Aj, bil kad se ošao na farm od malo kamenja? Aj, bi ja na farm, čekaj. Ajde. Može sekundica. Ma, more i tri. Pa treba ću ovdje tona kamenja, buraz moj. Ajde. Ja sam ti lijepo rekao, ti meni nisi slušao, ja sto od ove govorio. Što te, nisam slušao, slušam te, znači sam tako te slušam. Evo, ovako. Gdje ba, požur malo kamenja ba nekog da... Pa evo idem! Evo ide, nevjesta! Prelijepa je zaista! Čekaj, evo. Joj, opet, a jesam smota, majko mila. Čekaj, odmah ovdje da stavim, pa tako da se ne moram mislit... Jaj, ali da griješim! Ljudi, ovo će biti most, znači bože. Treba ćemo potpora, nisto neki napravo da to izgleda malo ljepše. Tako. Joj, KC, ne... Ja ovo produžio, idem ja, evo, šta idem radiš, ja po kamenju. Produžio sam, šuti, treba će nam. Produžiti, ja, pa nećemo živiti ovdje, ovdje smo došli samo da imamo. Pa jes, brate, ali da imamo most, da imamo ko neku vikendicu, da moramo doći ovdje od morba nekada, ne? Pa da, treba nam zemlje, pa šta ću sa pjeskom, ovo će... Buro, pa ovo se zapalilo, ovo se gori. Koje? Ja, ovo će nam šuma ova sva. Ma, ajde, šta će mi sa tom šumom? Dobro, ovo je prestalo, dobro je. Sam ti požur men donosi cobblestone-a. I možda imamo tamo još. Dobro, uspio sam doskočit. Joj, gledaj sad ti nek sad kad vamo nađe cobblestone-a. Ima ovaj, ima ovaj. Ima evo dva, brate, šta će mi dva? Evo, trt. Uraz, ja nalazim, evo. Evo, 58, to je to. GG kistanski, ahe kistanac. Joj, treba hrane. Treš još? Treba, ma sam ti da ne zba, nikad dosta toga. Dobra, aj, znači ja sam, daj mi sekundu vremena. Ma daš ti pola sekunde ako treba. Uraz, opet šuma gori, šta je ovo? Ne znam. Uraz, ako si stvarno sprda sa mnom, ja ću mu, sve ću mu. Šta ću mu ti? Sve ću mu. Ne mojmo sve. Sve ću mu. Odmah ću mu. Znači na odmana, a... Ti su neki opasan ovdje moram. Uraz, di nisam ja... Pa se sjećaš šta sam ja napravio tebi kad si mi bio ono prinko? Šta si? To bi njemu napravio. Šta bi njemu napravio? Pa neće ja tebi ništa govorit. Nemoj tako, bala. Uraz, opet gori šuma. Moće, zapalit ću ga sad. Gdje ugasi je, bala, ugasi je. Gdje onaj upaljavač, sad ću vidit. Sad ću ga zapalit. Joj, budali. Sad ću ga zapalit, znači... Ti ne dio upaljač onaj. Šta ja znam, brate, pa ne diram ja sve stvari ovdje, joj. Pa joj, pa ja, pa da. Joj, gdje ona sikira, joj, ja tebi dao sikiru, sad ja nemam sikire. Nemam ja sikiru. Pa zadavi što ću majke mi. Nemam sikiru, ja se izgubio. Pa jesi slomio sikiru. E, slomio, ja upravo. Ha, nisam izgubio. Sad treba tinek su, Koliko trebaš još? Čega? Ma ne treba puno, trebalo možda jedno 10 cobblestone, ne treba više. Ozmijeno, evo ja imam onda. Napravi neki tunel bez veze. Ja tebe onako bez veze poslije, da čisto na što radiš, da ne bude kasnije ti nek se napravio. Ti me sprdaš ili? Pa jo. Još ću ti glavu otkinut, ja pikec svoj trošim. Evo ovo je vatra gori, džubre. Gorim, zdojim se za svoj život. A ja budale šta je ovdje napravio, Isuse Bože. Au, ljudi, šta je ovo? Šta je, bolan? Oj, ovdje ću si morat napravit da mogu doći gore. Oj, bože, mislim, to je most. Bože. To je most, buraz, gledaj mosta, vakav ne bi komunalno napravio, nemoj me zezat, bolan. Ja idem sad ću ja na pilu, napravit ću nam ogradu. Napravi nam ogradu i tako nek ide, ba, nemoj, vidiš ti kako Tinex to radi i treba nam potpora, uzet ćemo ovako. Ne, uzet ćemo cijelo drva da ne bude Tinex cicija, neće cijelo drva da potraši. A koliko to trebaš klikat ovak? Ne trebaš, sam stisneš jednom i šta radiš ti? Evo ga,
napravio sam nešto, čak čut, ne znam što sam. A nemoj, daj drvenu bala ogradu, alo ba. Što će drvena? A šta će mi kameno sve, pa nisam kamenom dobu bala. Ima drveta valjda, ima, vidi drveta. Buro se, gle kako ovo lijepo izgleda, sam da ti pokažem. Nemoj. Evo sam da ti pokažem, evo sad da vidiš. Znači ne. Ružno je, dobro. Ej, ladno. Pa ti je čovječe, gdje smiriš? Joj, jala, čovjek fušari, pa u njega se puzdak u praznu pušku. Pa gdje je ono oko drvo, brate, imali smo drveta milion i pol miliona. A možda ga je neko zapalio? Evo ga, našao sam i jedne kacije da se ne bi tač palio. Ja ne znam šta je ovo, ja to bez veze postavljam. Uj, daći si i tebi ovu lubencu, boroncu, sad si već posadio, znači ide mi na živce. Što fali, baš je dobra. Ma šta je dobra, ništa od nje nemaš. A nemaš ti budalo mozga, eto to nemaš. Ma ti iš meni reći, ja nemam mozga. Daći te breći, ja završio pravni fakultet i meni da nemam mozga. Šta pe, ljudi, ja vas je slago. I vi mu povjerujete. Ja. Aj nije ne, šta ti znaš kak je sam ja sve fakultete završavao? Jes. Vidio. Jo, jela će ovo dobro izgledat. Jala, ovo sve dobro ružno izgleda, vtf, šalim se, baš lijepo izgleda. Pa kad ti nek sradi, mislim, ne moš... A ja, vidi kak se ja ogradu napravio sa strane, jesi vidio? Ma, najjač ograda, ljudi, znači, ograda, vaku ne možete niđe naći. Nikad neće to koristi, nikad više.